Evo nas tako zvano u prvom grotlu. Aj makni Daniel, ljudima. Da, jedan Viktor ili... Makni ljudima, ono. To je to. Snima, pa zato kao. Evo nas ovdje. Ovo meni izgleda nestvarno. Vi pričate šta ćete, ali ovo je meni show. Show program. Da, boje, brate, ono, boje su, boje... Tođe mi da, ono... Nestvarno, brate. Eksplodira glava. Evo ovako, još malo, pa će nas nešto stroniti u glavu. Pa ćemo ovdje ostaviti kosti, jeli? Ajde, kuraj, živi! Jel' tako? Da se živ plafon. Pa, ja, mam, budi malo. Jesi čuo?